Gorane, najnoviji podaci su zapravo podaci koje je Državna izborna komisija saopštila još noćas, a to je da je razlika između prvoplasirane i drugoplasirane koalicije nešto veća od 1%, odnosno da je to razlika od nekih 15.000 glasova. Upravo zbog toga, sinoć smo svi mi koji smo pratili izbore imali utisak da su u pitanju jedni izbori, a dva pobednika, s obzirom na to da su lideri obe stranke i prvoplasirane i drugoplasirane proglasili pobedu. Inače, očekuje se da Državna izborna komisija još jednom u toku dana saopšti preliminarne rezultate, ali s obzirom na to da su ovi rezultati na osnovu 99,7% obrađenih glasova, pretpostavlja se da se oni neće značajnije menjati. Lijana, vidjeli smo juče da je sam izborni dan protekao vrlo mirno u Makedoniji, a kakva je atmosfera sada, dan posle izbora? Dan posle, uglavnom, političari se ne oglašavaju, dakle, sve oči su uprte negde u Državnu izbornu komisiju. Jedino je još OEBS, koji imao posmatrače tokom izbornog procesa, saopštio da su izbori protekli u redu, da je bilo manjih zamerki, ali da su oni zadovoljni kako je to sve juče izgledalo. Na kraju izborne utakmice VMRO-DPMNE na semaforu ispisuje 10-0. Toliko je parlamentarnih izbora do sada bilo u Makedoniji i toliko je VMRO-DPMNE na vlasti. Sve najlepše, sve najbolje. Pobedili smo ove parlamentarne izbore. Idemo dalje. Ova ne je pobeda, ova je pobeda makedonski od narod na cite drugi. Za Nikolu Grujevskog znak da su pobedili nacionalni interesi nad strani. VMRO-DPMNE je pobednik izbora u Makedoniji. Nezapamćeni rezultati za opozicioni socijaldemokratski savez Makedonije. Albanske i makedonske zastave su se viorile kao da je broj na semaforu za njih nedvosmisleno pobednički. Opozicija treba da vlada u narednom periodu. Svi slavimo, da. Slavlje je veliko. Slavimo pobedu Zorana Zajeva, čovjeka koji je evropski orijentiran. Zoran Zajev na nezapamćenom izbornom rezultatu može da zahvali Albancima koji su uglavnom podržali SDSM, ali i nedvosmisleno podršci Evropske unije. Neka razbore! Neka zna ceo svet, Makedonija je ispisala novu stranicu istorije. Srušila je režim olovkom za jedan glas. Treće plasirana je najjača albanska stranka DUI. Oni rezultatom nisu zadovoljni jer smatraju da su njihovi glasovi rasuti jer se Albanci nisu držali zajedno. Na četvrtom mestu je novoformirana partija Albanaca BESA, a peta takođe Albanska demokratska partija. Neki od njih će morati da budu koalicioni partneri pobedniku da bi mogao da formira vladu. I dalje razgovaramo sa Lijanom Stanković koja se nalazi u Skoplju. Lijana, posle ovakvih rezultata izbora, šta je ili ko sada ključan za formiranje vlade u Makedoniji? Kako će izgledati postizborna kombinatorika? Pitamo mog kolegu Borjana Jovanovskog. Gospodine Jovanovski, kako izgleda formiranje vlade kada je ovakav rezultat u pitanju? Pa nismo imali u ovoj demokratskoj istoriji Makedonije ovakvu situaciju da je bukvalno neizvesno do zadnjeg momenta ko pobeđuje. Zapravo, zna se da je neka prednost od 1% za ove dosada vladajuća stranka VMRO, ali još se niko ne osuđuje da napravi projekciju mandata, jer je ta margina toliko mala da prosto još se ne zna je li je to 51 na 49 ili to je 50-50. Onda imamo situaciju koja je isto tako malo bez presedana, da imamo 34.000 nevažećih listića koje se trebaju proveriti kako su to baš toliko mnogo listića nevažeći. Tako što ja zaista ne vidim kako će se da se ovo može rešiti danas ili sutra. Znači, ovo će verovatno potrajati pre nego što vidimo ko zaista i da li uopšte neko ima nekakvu većinu mandata u Skupštini, a tek onda da pričamo oko toga kako će se formirati i ko će voditi novu vladu. U svakom slučaju, Makedonija je daleko od onoga što je priželjkivala da s ovim izborima se reši politička kriza. Mislim da ulazimo sad u jednu kvalitativno novoj fazi
te političke krize. Na putu smo tog rešavanja, ali nažalost svih nas potrajaće duže nego što smo ni očekivali. Albanske partije bi mogle da budu ključne ovde za formiranje buduće vlade, pa kakve koalicije u tom smislu su moguće? Pa svakakve su tu koalicije moguće. Da li će, ako VMRO ima 51, a DUI zaista 10, i s time obezbediti 61 i rešiti da idu na da formiraju novu vladu, moguće, matematički je moguće. Da li to DUI može da podnese, zato što je DUI praktično prepolovljen na ove izbore, imeno zbog saradnje sa Grujevskim, to je isto veliko pitanje. Da li Grujevski može to da uradi s obzirom na njegovu kampanju koja se bazirala, blago rečeno, na albanofobiju, a sada na jedan put Duju ponudi sve i svašta, isto mi ne znam kako bi se izvelo, ali je teoretski moguće. Isto kao što je moguće da opozicijski socijaldemokratski savez napravi koaliciju sa ostalim albanskim partijama, uključujući i DUI, i da se formira nova vlada. Mislim da su sve opcije u opteku. Ono što je važno, ono što je ključno za Makedoniju je kako da se obezbedi efikasni rad specijalnog tužilaštva i da se sud oslobodi od političkih pritiska, jer to je bilo glavni problem zbog čega je Makedonija u izveštaju Evropske komisije nazvana ovako najeksplicite kao zarobljena država. To je capture state, je termin koji upotrebljava Evropska komisija za Makedoniju, i uslov sine qua non za bilo kakvo razmišljanje o napretku Evromakedonije prema evropskim integracijskim procesima je da se obezbedi da ovo tužilaštvo funkcionira i da sud bude nezavisan. U ostalom, to je, ako može da se kaže, dobra vest od ovih izbora. Ogromno mnozinstvo glasača, više od 2/3, disperzirane u raznim partijama, je dalo tu poruku da podržava produžavanje mandata specijalnog tužilaštva, na što se jedino za sad poprečava Grujevski i vladajuća stranka VMRO. Hvala vam na razgovoru, a mi ćemo nastaviti da pratimo rezultate ovde u Skoplju.